četvrtak je danas, nije subota. Znao sam da će ovo da se radi. Htio sam da vidim dok je došao. Onda kad je bio tu otac mi je rekao da se traže dozvole da se tu stavi jedna ploča. To je to. A to je ova bujica. To može od ovoga da se spasi. Ova ograda je mogla po hiljaditi put, kažem, da se postavi tamo. I onda ovoga ne bi bilo. I onda bi anđela danas uživali u Kraljiću. Moj mini čupa. Samo ovo ti obećam, djete, da te neću zaboraviti, ali i da njih neću zaboraviti. Počivaju miru, anđeli. Ova te voda odnova. Ova se voda odnova. Da Bog da nikoga više ne odnosi. Počivaju miru. Mali anđeli. Znam da mi imaju u kameri i sad. Koji prošlih subota. Ta kamera je snimila i kako je ovo dete nestalo i na buraju. Evo i ovo ću vam pokazati. Iz ovog kanala ne ide ništa. Ovo je niša. Eto to tamo. Ova mutna voda od kiše i oranice.